Gospodine Vaciću, vi ste rodom iz ovog sela, jel tako? Kada se gradila ova crkva otprilike? Znaš šta, građena je davno, davno. Još moj deda, on je 882. čini mi se rodin. Znam da je bila malečka i on mi je pričao, prvo je bilo malo. Malečka je bila, pa onda je povećana, pa je prepokrijena i to tako je. Ostalo, to su već skoro 200 godine, kako se ispadne to je. Da kažemo, prvi ljudi ovog sela su izgradili ovu kuću, je li tako? Jesu, jesu. I ona se održala do današnjeg dana, međutim... Održavala se do pre možda 10-15 godine, pa smo je ponovo renovirali. To je sve renovirano, to je sa strane, a unutra je ostalo isto. Tako da, građa, krov je propao već. Šta je tu najveći problem? Rekli smo krov, šta još? Pa sad te goca možda bolje znaje, ja ne sam stalno tu i onako upoznata u toj, ali problem je prilaz. Kažete mi, jeste li voljni da se ova crkva obnovi? Kako da ne, ja sam 3 puta u zastopci bio kolačar. Ja i sin, to mi je sin. Je li ovde živo kada je Sveta Trojica? Stvarno živo. Stvarno živo. I deca, i sitna, i unučići, i pravnučići. Mnogo je lepo, mnogo je lepo. Samo da ste bili prošli put. Mi smo bili kolačare, pa da vidite. Stvarno je lepo. Dva velika problema ovog sela, trenutno. Prilazni put, je li tako? Prilaz nije dobar, ali dobro sad idemo koji gde ste prosili, saj vi tu i mi. Da, nekako se dođe do ovde. Dođe se, već, džip, idemo. I drugi problem, crkva. Evo prilika da vi kao meštani Novog sela pozovete sve ljude dobre volje da koliko mogu. Ja ih pozivam, uvek ih pozivam. Svakoga. Ali jedno hoće, no neće, no. Ne možeš svakom ni da ugodiš. Ima vremena. Pa ima, nadamo se. Jer sad mladi ostaju u grad, mi se vraćamo stariji u selo. Pa nam je volja da i to da obnovimo. Volja nam je da obnovimo crkvu. Jer sva sela su već obnovila, pa da obnovimo i mi našu. Da bar bude ovo mesto okupljanja nekoliko puta tokom godine. Bilo je to, Sveta Trojica, to je duhovi, bilo je tu i po 100 čoveka. Pa je bilo gore kod školu, na igralište, 2 muzike. Ali sve to prošlo. Sad ostali još 5-6 starca tu i ne znam. Ako mi mladi ne krenemo da ga obnovimo, nema ništa da... Doduše nisam više ni ja mlad. Ja sam 64-5 godine. Ali dobro pamtim. To je drugo doba mladosti. Pa da. Ponovo se detinjimo. Da. Mnogo vam hvala i ja se nadam da ćete uspjeti da ostvarite ono što želite. Ja se nadam da je bar ole male sačuvamo, da ni ne prokišnjava. Jer najunutra lamperica, kovane, sve to je sredeno, ali krova tega. Građa je trula, ako može. Ko je može, izvoli ga, nek pomogne. Mi koliko možemo meštani, pa sad, što je, što je.